poslanič ka grupa je u proteklih godinu i po dana pokazala šta znači čuvati ugled institucije i biti prava i istinska opozicija. Pokazali smo da su naše rešenja bolja, naši predlozi stručniji i da naši ljudi mogu da pobede u svakoj debati koja se vodi argumentima i činjenicama. Šef poslaničke grupe Demokratske stranke u Skupštini Srbije, član predsjednika Demokratske stranke, Boris Kancelarac. Hvala vam. Dragi prijatelji iz predivnog našeg Zrenjanina, grada heroja, grada simbola, industrijskog i svakog drugog napretka, grada koji je bačen u blato, simbol Banata koji je uništen, obesmišljen, sa ljudima bez posla, bez nade, bez budućnosti. Danas u Srbiji gde postoji samo jedan čovek i jedna volja i mediji koji rade pod njegovom kontrolom. Danas u Srbiji gde nam citostatike obećavaju oni koji su zarazili zdravo tkivo kancerom. Danas u Srbiji gde ima više uhapšenih nego zaposlenih. Danas u Srbiji gde kada dođete u naš dimni Zrenjanin možete videti dimnjake iz kojih više dim ne izlazi. Danas možete videti autobuse koji voze u Zrenjaninsko okolno sela koji su poluprazni. To je današnja Srbija kojoj živimo i to je Srbija koju ćemo mi, demokrate, da promenimo na bolje. Meni je čast i zadovoljstvo da sam ovde večeras pred vama, da se nalazimo u ovolikom broju, da pokazujemo da je Demokratska stranka ne samo na staroj adresi, već je Demokratska stranka našla svoj put, našla svoju politiku, našla svoj pravac i rekla čvrsto i jasno, pobedit ćemo na 16. Ja često u šali kažem, u gradu Zrenjaninu i u okolnim mestima ljudi su uvek znali šta je za njih najbolje. Znali su da hoće da radi i od svog rada da žive. I ko će to da im omogući? Zar ovi koji su došli pre 18 meseci i sve što su uspeli je da Zrenjanin i dalje nema čistu vodu, da nema ni jednu novu fabriku koja je otvorena, da ni jedna kanalizacija u okolnim selima nije napravljena, a i dalje postoje pošteni, tihi, vredni ljudi. Ona tiha većina na kojoj mi moramo računati 16. marta. Pristojan svet naše Srbije i Vojvodine. Onaj svet koji je prepoznao sve ono dobro što je radila i pokrajinska vlada, koji je jedina radila nešto na ovom prostoru. Onaj svet koji je naučio da radi. Onaj svet koji je navikao na različitosti. Onaj svet koji neće da pusti da im neko govori šta i kako da misle. Onaj svet koji neće da im skidaju snimke sa YouTube-a. Onaj svet koji hoće da čita slobodne novine i gleda slobodnu televiziju. E, taj svet gleda u Demokratsku stranku koja je okupila prijatelje, još jednom pokazala da je stožer demokratskog okupljanja. I mogu da lažu koliko hoće, mogu da kažu da imamo 2%, mogu da govore da su svi jači od nas. Naša snaga će se videti 16. marta. Naša snaga je Demokratska stranka. Zaista bez namere da mnogo duže pričam, zato što nas čeka jako puno posla. Moramo sve one koji su divan, pošten, vredan svet, nagovoriti da izađu na te izbore 16. marta. Moramo načiniti dodatni napor. Moramo pokrenuti demokratsku armiju Srbije, koja će ispod ovih ponosnih zastava hodati u svetliju i bolju budućnost od ove koje nam nameće Aleksandar Vučić. Mi to možemo, mi to hoćemo i mi ćemo u tome uspeti. Živeli!